samo za vas. Maksimalno opušteno. Isterica Nikolić. Poštovani gledalci, dobroveče. Još jedna nedelja, još jedno izdanje emisije Maksimalno opušteno na kanalu DMSA televizije. Ovog puta se maksimalno opuštamo. Sada je pored mene jedna vatreno crvena žena. I ona je nečija devojka, žena, majka, kraljica. Ima novi singl i potpuno nama stari znanak. Ove sve godine sam me prošlu sezonu ispalila, ali negde to kraštam. Mislim je možda bio simpatičan, ali to ćemo već da razjasnimo u narednim sekundama, minutima i satima. Nataša Đorđević, dobro mi došla. Hvala na pozivu, bolje te našla. Ajde razjasnimo odmah. Ajde. Prošle sezone nisam bila, ali tako? Nisi. Kako je moguće? Pa, ja ne znam. Ali moguće je zato što nisam imala ništa novo. Ali ja stvarno ne volim da dođem kad nemam ništa novo i onda mi je kao što... Da se vidimo, ono da skaže, pa pijemo kafu. Da ti kažem nešto, ti si meni jedan od omiljenih, ti znaš to. Da se ne laže. Kad ću ja postati taj omiljeni, znaš? Pa dobro, jesi, kažem. Ovo je diplomatski, svaki put odeš i kažeš pa ti si meni jedan od... I onda se to bude... Ne, ali pa ti znaš da je tebe stvarno i poštujem i cenim i volim kako radiš svoj posao. Pa ja volim. I volim kada... Voliš kako radiš svoj posao. Kada ti snimaš pesme. Ja sam ti Italija. Da. Ali ono što je jako bitno i važno da si empore dobre pesme, vrhunski spot. Znači, odradila i meni se to jako dopada i potpuno nešto drugačije i nismo na tebe navikli tako nešto. Pa jeste, malo sam prihvatila sugestije ljudi koji rade na spotu, koji su radili na spotu. Prvi put sarađujem sa njima, doduše ja nešto nisam ni snimala spotove, ti to znaš. Iz razloga što prosto nije imalo mesta emisije, ja inače snimam za Grand, u tom periodu kad sam baš puno snimala, išle su te emisije gde smo se onako pojavljivali uživo i na sceni, pevaš playback i onda je prosto bilo nepotrebno da se radi spot. Međutim, sada je došlo to neko vreme kad pesma treba da ima i neku priču iza toga. Ovo je spot onako modern, malo drugačiji, ja sa nekom frizuricom. Da, disco frizura, to mi se sviđa. Da, to se baš mnogima sviđa. Tako da sam ja, moram da ti priznam, razmišljala da možda i krenem da stalno tako nosim tu frizuricu. Ne, ja mislim da je dobra kao fora bila. Pa jeste, da. Ne bi bilo ono kao fazonu baš. Pa to je bilo, eto, za spot i možda emisija dve i to je to. Da ljudi malo to vide nešto i drugačije. Potpuno, aj moram te pitam, kažeš da ono nisi snimala spotove ranije, jesi to radila na početku karijere? Pa jesam, ali ne nešto sad, da nisam neko ko možda se pohvali, ne znam, sa koliko spotova. Ja ne znam da će jedno za tebi. Iznadženje može da uđe ovog momenta. Ti poznata ova dama u zelenom? Ova dama? Da, ovo je moja koleginica. Ta dama je, jeste, moja koleginica. Ja bih pre rekla moja drugarica. A da mene ljubiš ništa? Nekog koga ja volim, ali stvarno iz srca. Mala Maja Marijana, šta si se iznadavila? Pa, majče moje. Ja sam došla da ti iznenadim. Ja bi stavio dve vode tako da stoji. Ja sam znala da će da uđe ovako neka žestoka maca. Neka maca. Neka maca. Da se namestim ovdje. Pazi, neko ispada sve. Nemoj da mi voziš to. Nije, znaš kako kada utrem stomak, neki čudni mišić mi se pozadi ukoči. Onako do izvijanja. Pa se bojim da se naušinem ovdje kod tebe. Ipak, pazi, ja sam gospođa godinama. Gospođa, pa ja sam lepo rekao, ti si Natašina koleginica i moja koleginica. I napravili smo malo foru. Pa dobro, ali dokazala si da bolje radiš od mnogih kojima je to osnovna i glavna profesija. Pa dobro. Što su rekli? Ja uvek kad ne radim nešto, ja to radim s ljubavljom. E, slušaj, to što si me pitao jedan od omiljenih, dok je ona se bavila time, onda ste bili tu, kosili ste se. Znači, to je ta. Otišla i više rekla da neće budi voditeljka, odmah i meni pala kruna. Ne, ti si ostao, ti si sad ostao. Ti si nastavio suvereno da vladaš. Pa ja bi sad tebe, Nataša, stalno zvao u ovoj emisiji. Eto više. Maksimalno opušteno. Nego, Majo, lepa si mi tako zelena. Zelena? Pa znaš što, stalno nešto nosim crno, orman mi se pretvorio u crnilo jedno. I u stvari ja stvari delim na ono što ću nositi kad smršam i na crno. Tako da sad je došlo vreme na mršavljanje, to jest uspela sam. Jesi ti zelena ili si zrela u nekim stvarima? E, pa ti kažem, stalno su mi nešto zeleni.
Šta su ti zeleni podeli? Pa stalno smo nešto zeleni, pa mislim, sad zrela, otkud znam, zrela jesam, kao kruška. Dobro. Ali smo tako zeleni ponekad, uvek nešto verujemo, ovo, ono, znaš, stalno mi nešto zelenimo. Pa te startuju mlađi muškarci? Mene? Da, ne. Pa pošto je zeleno to pa... Ne. Ne. Ja ne znam dakle dobro, ti si udata žena, pa udvaraju se ljudi, znaš, u 21. veku je potpuno normalno da ti neko onako da kompliment, udvara se, pa kaže majo lepi ste. Na mom telefonu toga nema. Na mom telefonu toga nema. Pogrešan broj, isti ja broj, ali ne znam. Slušaj, ja se naježim kad mi neko drži telefon duže od 30 sekundi, pretvaram se u ninđu. Šta ima to u tom telefonu što bi ti rado sakrilo? Na mom telefonu nema ničega, veruj mi. Ja sad kad bih izgubila telefon... U ovom ne. U tom ne. Šalim se. Da. Ovaj telefon kad bih izgubila, jedno bi mi bilo žao svih tih nekih silnih brojeva telefona i nekih slika. Slika, ali Nataša zna koje su to slike, znači nigde veze. I tako da ja nemam. Selfie uglavnom. Jel vama može da se desi kao nekim vašim koleginicama da stisnete pogrešno dugme? Pa ja ne znam... Pravo ti kažem koje dugme treba da stisnem. Za story recimo, pa da ode nešto slobodnije, provokativnije. A to? Aha, pa ja ne znam da stavljam story. Ti? Ja nikad, ja to ni ne znam. Ja ne znam ni šta je to, kako je to? Zato ste najedni. Zelene. Zelene. A tako si krenuo. Tako si krenuo. Ti sluti čakasno patre. Ti sluti crveno u buci, pa da. A to negde, podsjećate me na čas likovnog. Eto, pa da, vidiš kako smo se mi opremile. A inače, upravo je Maja, ja sad razmišljam kad kaže da inače nosi crnu garderobu, oblači, i ja sam negde u tom fazonu bila baš dugo. Sad sam nešto počela da... I boga mi stojite ovo. Opa, hvala ti. Gosto mačić, ovo ono, gleda se će imati prilike. I ona je uvijek bila zgodna mačka. Od kako je, znam, znači znamo se milion godina. Mislim da od samih naših početaka, odmah... Kako se zove? Kolega. Koji kolega, kako se zove? Moj školski drug. Da. Odmah je tu pala ljubav na prvi pogled i evo do dan danas to... Da. I kako je nastavila ta ljubav kada ste se zbližile vas dve? Pa to je bilo jako intimno. Čuvamo se, mazimo i pazimo. Da, i mazimo. I mazimo. Ne, ali Maju stvarno volim, da. I ti isto deliš njeno mišljenje, to je i sa tvoje strane bilo isto tako. Jeste, jeste, ali stvarno jeste. Jeste. Prosto ono, kad nekoga vidiš, postoje ljudi koje, pa kao razmišljaš, aha, možda bi mogla sa njom. Jedna drugoj dirate intimu. Znaš, kao kažem, ja kad pitam nekog, znaš, kao, i on kao, nemoj da mi diraš intimu. Ja nisam dirao intimu, ali, pošto ste vas dve intimne prijatelje. Intimne smo, da. Pa znaš kako, čim se toliko godina poznajemo, naravno da imamo jedna u drugu mnogo poverenja. 100%. 100% i onda naravno da mi tu... Ulazimo, pričamo sve i svašta. Dobro, ajde da idemo mi na playback, Nataša, ti ćeš nam pevati novu pesmu, je li tako? Da. Pupak ne izvolite, kako se zove pesma? Čuvaj, mazi, pazi me, u stvari šalim se, žena tvojih snova. Žena tvojih snova i stomak pokazano. I dobro, to je malo, samo takav je moda. Pogledaj, molim te, znači vidi kakav stomak, molim te. E, to je to. Aj pre nego što krenemo na tu ženu, da kažemo, pa pročitao sam jedan interesantan podatak i više savjet vama ženama. Kaže da svake godine trebaš omiljeni komad garderobe, haljinu ili bilo što drugo da stavljaš, pakuješ sa strane i za 20 godina se obraća krug. Mislite o tom? Pa jeste, ja bih svakako obraća. Ja bih mnoge stvari vratila, ali sam ih poklonila već. Kome si dala? Pa uglavnom tako poklanjam. Kome? Garderobu. Pa, ženama. Ajde da čujemo i tu novu pesmu. Čuvaj, mazi, pazi me i na vreme shvati. Šta me noćas iznerviralo,
Misliš da me znaš, al ne znaš, ne znaš ni malo. Misliš da sam kao druge, ma jedna od sto. Ja nisam to, nisam to, nisam to. Čuvaj, mazi, pazi me i na vreme shvati. Ako ode ovo srce, neće da se vrati. Čuvaj, mazi, pazi me, jer nijedna noba neće biti kao ova žena. Da ćeš sa mnom lako, nećeš nikako. Odavno se ti zbog mene nisi isplako. Misliš da sam kao druge, ma jedna od sto. Ja nisam to, nisam to, nisam to. Čuvaj, mazi, pazi me i na vreme shvati. Ako ode ovo srce, neće da se vrati. Čuvaj, mazi, pazi me, jer nijedna noba neće biti kao ova žena tvojih snova. Opa, divno, Nataša. Da. Jako lepo. Meni se sviđa. Mm. Ja sam prezadovoljna. Stvarno? Da, da, jesam. I ne samo ja, već i svi koji vole da me slušaju su onako... I ti si prezadovoljna? Ja sam. Jeste, Maja je bila... Da, ja sam bila među prvima koja je čula pesmu. I uglavnom treba pesmu da čuješ nekoliko puta, ali kad sam čula tu pesmu, bukvalno refren, već drugi put sam ceo pevala. Da. Tako da je vrlo bitno da ja kažem svoj sud, zato što sam ja jedan od najvatrenijih fanova Nataše Đurđević. I ja sam isto fan. Uve. Generalno, aj, propustila si na času, pričali smo o tom spotu i o tom potpuno nekom drugačijem vizualnom identitetu koji nismo očekivali od Nataše Đurđević. Je, ja kad sam je videla, rekla sam, ne, da se snima, šta je ovo? Ko zna šta još čuči u njoj. I šta da ti možda kažem, da te očekujem. Da, tako su mi rekli ovi ekipa, da ne kažem momci, bila je i tu i devojaka kao, bože, pa kao, ha. Skriveni talent. Transformišeš se. Pa bilo je tu još razno raznih nekih varijanti, ne znam, frizurica ovako, onako, rekao, nemojte, molim vas, za početak je dovoljno ovo. Reći će ljudi, znači šta se desilo sa njom? Nastaviš da snimaš spotove. Hoću. Pa eto, hoću, što, pa baš je lepo. To je baš divan ovaj moment, stvarno to snimanje spotova. Ono, stalno te montiraju, šminkaju, menjaš tamo neke haljine, šta već, slikaš se, pa se onda diviš tim slikama. Recimo ja obožavam da se slikam, pa onda kažem, bože, kako si lepa, bože! Pa dobro, Majo, ti si stvarno lepa žena i tebe je definitivno to pratilo ceo život. Pa možda dobro, neko da voli muziku, ne voli koju izvodiš, radiš, ali... taj moment lepote, niko nije mogao nikada da ti ospori. Pa dobro. Trudimo se. Šta pa dobro? Pa trudimo se. Pa otkud znam, ne znam, ja tako sebe ne vidim. Ponekad sam sebi katastrofa, ponekad sam sebi fenomenalna. Pa možda zato što nemaš udvarača, pa ono... Pa nemam, jadna, šta ću, mene, ne znam, brate, ja ne znam, gde su vam ti udvarača? Pa ne znam. Udvarač postane nekad i udarač. Kod tebe ništa. Ništa, brate. Ništa, ja ne znam šta je. Da, dobro. A što se tiče tvojeg ljubavnog života, Nataša? Sve je okej.
Šta me gledaš? Tako značajno? Pa imaš momka, muža, kavaljera. Kavaljera. Sve. Sve, tri u jedno. Tri u jedno, dobro. Si ikada maštala, recimo, da budeš ovaj... Da, imaš i momka i muža i... Imaš jednog tri u jedan i... Ne, šali se. Da budeš, recimo, sa... Pošto pevačice obično idu sa muzičarima ili ti šefovima orkestra. Pa dobro, znaš kako, mislim da se najbolje razumemo. Isti je posao, isti interesovanja. On svira, ti pevaš. Jeste, ovaj... Ode, ne znam, nija radi, negde razumem. Da, i što je jako bitno za vašu profesiju, vi muzičari ste jako verni. Naravno, ja čvrsto stojim iza toga. Da. Ali stvarno, sad se ne šalim uopšte. Idemo, pacu! On kao meni se tu ne veruje. Ne, on... Ne, ja ti verujem. Pa dobro. Da, ne veruješ, da te čekam svaki put. Pazi, ako si ozbiljan, onda je to zaista tako. A ako se zezaš, onda su to predrasude. Da nije tako. Ja ti garantujem da 90%, bar kad su pevačice u pitanju, da svaka od nas teži da nađe jednu divnu, mirnu luku, puno razumevanja. Odakle je taj Luka? Luka, ne znam. Luka... Luka kao Luka. Lukijan. Lukijano, Luciano, Luciano. Luciano, Italijan. Tako da... Sam sigurna, to su predrasude sve, a inače pevačice, ja znam, znači i po sebi, i po Nataši, i po gomili žena sa estrade koje lično poznajem, kod koje sam bila u kući, da su ekstri domaćice i majke i žene i sestre. To je stvarno tako. A, pevači? I oni isto. E, kod njih nismo zalazile po kućama. Da. Doduše, ja sam kod mojih kumova, Saša i Dena, kod njih sam često i oni su stvarno fenomenalni domaćini. Pa mislim da je to otprilike tu negde. Stvarno, nemaš vremena. Ljudi misle da putuješ, radiš. Evo, Maja zna naravno. Šta imamo od toga? Dođeš, odradiš svoj deo posla, tu si, ne možeš dok pevaš ni levo ni desno i ko bi hteo, kažem. Posle nastupa sedaš u auto, vraćaš se, ti te ljude vidiš tada. Ma bre, umrao si ko pas, bre, ko me je sad tu do... I bez veze, mislim, to su stvarno predstavljeno. Osim toga vidiš i sam da ove, da ljudi jedva čekaju. Mi je žao što nisam pevač sad kada čujem tako da je sve divno, bajno i sjajno. Pa kako da ne, to je sve tako kristalno, fenomenalno, jet set. Potpuno, ono, i svi verni. Znaš, moralnije, ono, profesije... Pa dobro, ja želim da verujem da su. Da je to tako. Pa dobro, svi polazimo od sebe. Šalim se, naravno. Svi polazimo od sebe. Je, pa to sam i rekao. Mala Majo Marijano. Ti si, na kraju krajeva, i pevala o tako tim stvarima, znaš. U čemu, bre? Pa uvijek si bila ti na ivici, kao bajde, kao... Na ivici Marića, znači ona je ta, jas flert. Flert je bio, rođena za flert. Šta fali tome? Žena zmija, malo si domino dama. Ja domino dama? Pa žena zmija, znaš, kao... A to, dobro. Ja, na konto tvojih pesama. I onda između ostalog i O ljubavima za jednu noć. To si pevala... Koja je to pesma, Maja? Jutro se mene ne sećaš, ko da si pamet, zašto si sa mnom? A sram ga bilo, nisam ja u problemu, nego on, koga nije sramota da me zaboravi. To je pesma Maja o jednoj noći. Užas. Nisi se zmišljala u tome. Sram je bilo, evo stidim se. Kod Nataše nema, ona je već čitala neke materijalne stvari. Da, ovo sam nejela. Nisam jedino tu pesmu, imam tog tipa. Ja sam ti već i to bila da umrem od tuge, ali vera kada možeš tako, ti si, znači ja sam nekako... A Boga mi je splavo i Beograda, kao... A, da, ti Boga mi... Tu sam, da. Idemo, znaš, pa ja slušam vas, bre, kod da nisam normalan. Kod da nisam normalan? Da. Ksanaks nam je divan dan. Sam pravo, Majo? Pa, nisi. Zašto? Čemu, ženo, te pesme? Pa šta ću, ja moram da se prilagođavam. Vidiš, ti poludeli svi. Pa ti se prilagođavala pre, ovo pričamo što je bilo pre 20 godina. 20? Ima toliko. Da se mene ne sećaš, da je. Ali je mnogo lepa. 25. Ne povećavajem, ja. Jus!
sram je bilo kakav sam ja đavo bio. Kakva god je poruka, pesma je prelepa. Pesma je ekstra, brate, stvarno. Nisam ja kriva, šta? Ja ga kritikujem, tu sram te bilo, bilo to, to, to i to. Ja htjela ozbiljnu vezu. Ja dala od srca. Ja od srca, a on zaboravi. Jeste. I onda vikend, I ode. Vikend devojka, gdje ćeš dalje? Vikend devojka, sram te bilo, jednu i drugu i treću, ti bi sad sve tu nedogled, a? Pa ja, I eto, onda... vidiš, ja uvijek iskreno i ja uvijek tako prođem. Ne dam više. Dobro, mislim, tvoj život se svodi na dva muškarca, realno, koje mi znamo. I Natašina dva znamo. Ja ne znam u čemu ti pričaš. Je, ženama je uvijek taj magični broj dva. Ja, znaš što, znaš u čemu je fora? Što mi ispada smo katastrofa, pazi, žene, a vi cvečke jedne, a ne znam sa kim se vi to ganjate ako ne sa ženama, znači sad ispada šta, mi, ne znam, stvarno ne razumijem, ja ne znam o čemu ti pričaš. Ništa. Moju djecu su donele rode. Kako? To da ti bude jasno. Barandu ili gdje, tamo sam još ne vraćaju. Rodić. Dobro, ništa, pa samo pa moram da pitam, znaš onda kao... Pa eto, rekla sam. To je to. I ono, i, pa dobro, ali to je stvarno da ste uspjeli da se sačuvate u tom smislu. Pa jesmo. Nikad se ne zna. Pa jesmo, Maja. Pa jesmo, šalim se stvarno ovaj. Pa je. Majče. Pa jesmo, uspjela smo. Ja zato ja nju volim. Pa ja zato tako... što ne zna da slaže. Ne zna. Ne, nego ja ovo tako lupetamo, kako ustanem ujutru još, kad dođemo u emisiju kod druga. Popravi raspoloženje, stvarno, kako jas... god da si raspoložen. Šta? Popraviš raspoloženje, e, pa, nema šanse. Ne, nema teorije, znači ja sad kad dođem negdje da nešto mračim, znači sad ću da lupam do kraja. Ali ovaj... Sad ćemo sve do kraja da se šalimo. Tako, mi se sve šalimo, tako. I? I, eto. Zaboravila si šta sam pitao i... Pa zaboravila sam, zbunio sam. Šta si rekao? Šta si kazao? Kazao sam, jutro se mene ne sjeća, što je jedna tvoja pesma koju ja mnogo volim. Ja se tražam i da ne bi bilo loše da otpevamo sada i da je ono kao... Ako ja neko je... postoji da nije čuo... Ja sam je otpevala pred 20 kusur godina, sad je malo vi pevajte. Ovaj, tražam je stan. Morala sam malo da je reanimiram. Vratiš. Ja, ajde da čujem. Vodi računa. Čuj, čuj. Nemoj da me zaboraviš. Čuj, čuj. Thank you.
dobro, jutro se mene ne sjećaš ko da si pamet izgupio, zašto si sa mnom spavao, ako mi nisi volao. Nisam. Stvarno, džubre. Baš, kažem, sad ovako malo bolje kada mislim pitanje jako glupo. Što? Šta sam ja pomislila sad kao? Kupujem venčanicu. Pa, jesi ti mislila to što like na Instagramu i kupujem venčanicu, to je to. Da, jel koristite društvene mreže? Ste aktivni? Pa šta ćemo, brate? Samo tamo možemo da nađemo one koje poznajemo. Tebe i ostale. Niko tebe, neko... bebe. Pa, niko ništa ne koristi ovaj, telefon. Znači, ja sad kad hoću nekog da zovem na telefon, brate, kao da sam došla iz doba Jure. Ovaj, svi kao zaprati me na Instagramu i to je to. Ali, ovaj, uglavnom služi to za ovaj, slike, za pesme, reklamiranje nekih pesama i tako, podsjećanje. Mislim, znam zašto nas dve ovaj, mm-hmm. koristimo Instagram. Da. A imaš one i presretače i goniče žena, znači... E, to mi kaži, draga, to. Šta oni kažu? Da, skoro ja to postavila. E, da, to sam postavila prije neki dan. Brate, mili, aman. Znači, sve što ima Instagram i da ne kažem šta, to je to. Znači, što se mene tiče, pratite pingvine sa Madagaskara, jednoroge, ali, brate, manite ozbiljne žene. Šta oni to tebi kažu, draga moja, pa su te tako iznervirali? Pa, brate, znači, svaka poruka je... Hoćeš li da se udar za mene? Ma, pusti. Dobro dok je u rečima, a kad krenu u slikama... O. E, to mi kaže. Šta oni tebi šalju? Pa šalju mi cveće. Užas. Stvarno? Pa da, pa da, cvetiće. Ja te pitam da li ti se neko udvara na početku ne. I ti kažeš... Kako je to udvaranje? To je udvaranje. Zna se šta je udvaranje. Pa ovo je, mislim, šta? Kako da mu zvajamo to? Ja si na udvaranje to, kao, e, pošalje poruku, kaže mi da sam lepa, ja sad kao padam sa stolice, kao, wow. Ili tebi kažem da to znam. Pišu, no, i takve slike ti šalju. Pa, cvetne. Cvetne, pune. Ne, ne preterano. Mislim, kako čujem od koleginica šta sve događa, meni ne toliko. Meni uglavnom ako neke, kako da ti kažem, tipa, preslatka si, ne znam, voleo bih da te upoznam. Moje je mnogo zanimljivije nego tebi yes, da ti kažem. Yes. Ajde se zamenimo malo. Da, a stvarno nemam nešto takvih, desi se naravno, ne mogu da kažem sad, ima ljudi koji prosto svaki tvoj korak proprate, da. To je neverovatno, ali sreća pa ima ono, postoji blok lista i da, divan blok, Bože. Pa mora, mislim, ja ne želim da budem nešto sad i nekulturna i onda mi je neprijatno da ne odgovorim na poruku, a znam, ako bi se zahvalila, rekla hvala na običnu neku poruku, tipa... Sljedeće pitanje kad se vidimo. Jeste, i onda je to, stvarno nemam život. Dobre, da. Pa dobro. Da. Kad će nova pesma otiš? Nova pesma. Pa izbacila žena novu pesmu. Da, pa biće za 3-4 mjeseca. E, kakva će to biti? Će biti drugačija ili... Pa, bit će nešto u ovom fazonu. Biće muškarac mojih snova. Stvarno? Da. Pa mora da ima nastavak, priča. Stvarno me zezate? Kao praviš triologiju sad, otko znam. Pa da. Pa, mislim da će se zvati, ne, Svoja sama Majlija. Da, kod tebe se nešto na sreću, tako? Da, pa grešila sam da okrenem list. Dosta sam pevala, kažem, i da umremo tuge, i zaboravi broje, sad malo onako... Ona je nežna žena. Da. Majke mi, ja gledam, ona je anđeo pravi. I onda tek vidim kako sam ja pošla. Što, Majo, tako da mi kažeš? Pa moja nova pesma će se verovatno zvati Predator. Da. Recimo, kad će tvoja nova pesma? To je ono što je bitno da kažem. To bih i ja volila da znam. Zašto si lenja? Pa eto zato. Imam preču posla. Tipa? Ojoj. Znaš ti, ali ću ti. Pa spremam. Spremam. Baš sam juče pohvala, ne kupila ti kikiriki u majke mi. Jo, a nisi zvala, spremaš, a ne zvala. E, znači, čitava zgrada je mirisala od moje piletine, majke mi. Svašta sam ja to stavila. Spremam novu pesmu, sad, evo, malo da budem i ozbiljna. Imamo saradnika jednog koji je stvarno u poslednje vreme jako aktuelan.
i ponudim jednu fenomenalnu pesmu. Sad se ja dvomim da li će to biti duet ili će biti solo varijanta. Prosto je greota da ne bude duet, ali već imam i koji bi to kolega bio u pitanju. Koji? Neću ti kažem. Pa asociraj me. Neću. A što to tako, brate? Pa zato... Znaš ko sam neću, evo, bit će, a neću. Pa neću, zato što može da ne bude. A što da kažeš? A što? Pa, čekaj, ja sam naučila u životu da ono što izgovoriš, to svako Rasprši se, shvataš, znači... Misliš da će taj pevač da te odbije? Ne, možda će se rasprši. Neće da me odbije, nego će možda da kaže ove gore ti planiraj, ali pa malo sutra. Eto, tako da ne. I ima još jedna pesma koja stvarno ima neki naziv lud, ali čekam da se taj tekst malo... Sredi, Sredi, da, bit će onako baš bombastičan. I moram da se pojavim onako baš u nekom svetlu, malo razarajućem, agresivnom, tako. Kako si rekla malo pre? Predator. Predator. Nema, šalim se, predator, kuguar. Itd. Kuguar. Kuguar kase, kao. Ka. Da. Ka. Opasna je Maja. Da, škorpija. Dupla. Dupla, zamisli. E, tako volim, se pravim blesava i luda i ništa ne znam, a... Jesi ti sve što to škorpije? Molim? Šta? Što škorpije radi. Ja? Da. I još gore. E, to mi je drago da čujem. Znači mora da je škorpija negde u Marsu, u desetoj kući. Pa ja mislim svuda gde postoje, da ima neka Pokrivena je skroz. Užas. Duplo sam škorpija, to je strahota. Znači ja imam probleme samo sa sobom. Da. Emotivno. Vidi se. Ne, ja sam bik strelac. Ja čvrsto sedim... Da. Ti kad ubodeš i uspreviš... Jeste, i mirišem svoje cveće, znaš. Kao Ferdinand. Ferdinand, Splavovi Beograda, pesma o kojoj smo pričali, i jedna od tvojih najlepših pesama, po mom skromnom mišljenju. Pa jest. Jeste. I u posljednje vreme se stvarno puno traži. Jeste. Baš onako, a ja sam baš najmanje se posvetila toj pesmi što se promocije tiče. Kada si to pevala pre 10 godina? Pa ne znam tačno. 11, malo imam problem sa godinama, ja kao i ti, stari smo negdje. U prvoj sezoni, brate. Pa tako, negdje. Crvenoj scenografiji, ja sam. Da, da. Ali stvarno sam baš mnogo malo reklamirala tu pesmu i prosto me iznenađuje da gde god gostujem, pored ovih što su kao, eto, ne kao, nego što su hitovi koje se traže, Splavovi Beograda odmah tu negde. Ajde, čujem. Došla da pokupim ostatke od života. Ti s njom u krevetu ljubiš je ko da nisam tu. Sada sam shvatila da ti je bilo teško. Dok sam te varala, lagala te sa smeškom. Šta mogu kada sam takva rođena sa greškom. Mene sada grle splavovi Beograda, pola grada častila bih sada. Da u zoru osvane na tvome prozoru, kao što sam nekada. Taksisti u kraju više i ne pitaju, gde da voze na pamet već znaju. Ispred tvoje kuće stignemo zvanuće, gori grliš i oprostiš. Ne
pitaj kako mi je s njim da je vredelo, bar da mi žao nije. Kratko je trajalo, života me je stajalo. Sada sam shvatila da ti je bilo teško, dok sam te varala, lagala te sa smeškom. Šta mogu kada sam takva rođena sa greškom. Mene sada grle splavovi Beograda, pola grada častila bih sada, da u zoru osvane na tvome prozoru kao što sam nekada. Taksisti u kraju više i ne pitaju gde da voze, na pamet već znaju. Ispred tvoje kuće stignem u zvanuće, gorim da me zagrliš i oprostiš. Mene sada grle splavovi Beograda, pola grada častila bih sada, da u zoru osvanem na tvome prozoru kao što sam nekada. Taksisti u kraju više i ne pitaju gde da voze, na pamet već znaju. Ispred tvoje kuće stignem u zvanuće, gorim da me zagrliš i oprosti. Dobro, splavovi Beograda, si voljela da izlaziš po splavovima? Pa i ne, nešto, preterano. Zašto? Ne znam. Voliš ti, recimo, da dodeš na neku muziku gde harmonikaš svira, koja kaže, razvuci me ko harmoniku, što kaže? Pa, znaš kako, pa nije da ne volim, ali sam više za ta neka druženja, onako kućna varijanta, neko mi je prijatnije, iskreno da ti budem. Nikada si bila mlađa, nisi? Pa ne, preterano, jer sam ja rano počela da radim i rano počela da pevam i kad bi trebala da izlazim vikend i tako to, ja sam uglavnom negde radila, to su mi bili izlazci, tako da... Da, ono beše kada pevala, hoće da me udaju, kažu da je vreme. Yes. Ja, e, tad sam se ja zaljubila u nju. Da, bila sam, su nam krenule emocije. Kad si videla u večanici, što? Imala je tad neki mini val, sećam se. Mm-hmm. I ja sam pevala, imala sam koncert u, ja mislim, Vranju. Bila sam baš, sećam se, u hotelu i gledala TV. I kreće, tad sam je prvi put videla. Ja ovako slušam, kažem, Bože, kako ova devojka, kakav glas ima. Znači, evo, sad se ježi. Neki karakterističan, ja ovako gledam u nju i rekao, baš bih volila da ju upoznam. Baš mi onako, ne znam, baš. I onda smo vrlo brzo se posle toga upoznale. Dobrivoj Marinski iz Radio Šumadije pravio je Šumadijski sabor, pa onaj, ne znam, raspeva na jesen. Uh-huh. I po Kosovu smo često išli i putovali svuda. I tada smo nas dve se upoznale i sećam se da smo tad sedele zajedno. I eto, evo i opet sedimo zajedno. Da, pa kod je juče bilo? Da. Pa jeste, baš se sećam. I sećam se da smo bili smo u Gnjilanu, u nekom restoranu, tu kao posle koncerta smo došli svi da kao nešto malo jedemo, pijemo ovo ono. I sad tu je bio neki bend lokalni, a nas dve, znači tada, stvarno svaka imala po hit u glavu. Da. I nas dve ovako sedimo i samo vidiš bend svira moju pesmu Dobar drug i njenu pesmu, znači ono, baš smo onako bile srećne, iznenadile smo se, kao oni kao to znaju. I ovako tako neka zdrava, lepa vremena. Da. Baš su bila. Da, bio ti je dobar drug, da se sećam. Bio je dobar drug. Pa da. Ti se negde tad i udala? Malo kasnije.
Pa sledeći album. No, otvori karte. Da. Tako. Pa šta ti kažeš? Otvori karte. Niko nije savršen. Dobro, pa što da ne? Mislim, to sve za njegu. Dobro, što? Pa ti kažem, nisam se nikad pokajala zbog toga. Imam ćerku 22 godine koja je stvarno munja. Znači, moja i desna i leva ruka i stvarno, stvarno, znači obe ćerke su stvarno divne devojke, Nataša zna, znači da. Stvarno su divne i vaspitane i kulturne. Koliko vaše deca poznaju vašu muziku uopšte? Da li imaju neke onako pesme koje slušaju i da kažem favorite? Znaju, mislim znaju, nije, ja mislim da nisu baš sad nešto da slušaju, da se kuvene, znaš šta, mi smo se našoj deci smučili naša muzika, zato što nikada nismo bile tu. I, mislim da slušaju stvari neku drugu vrstu muzike, ali naravno da znaju. Mora da znaju opus roditelja. Kako naravno da znaju. Kako i da sad recimo imaju one neke svoje, da kažem, hitove. Da. I sećam se Milica, ona narodnjak je slušao, Bože, sačuvaj, to kad je bila mala, kakvi toni, svi se kuvene, ne znam, Nikoli Jurelju, Milana Stankovića i tako već, šta se sluša. Ona, narodnjaci, ma daj mama, da ne kažem šta. Kad dolazi ona pre 2 godine kući, sa neke žurke. Mislim, žurke, bili su, ne znam, nekom rođendan. Dolazi ona, kad ona krene, lune, lune, i ovako. Da, pa onda peva sam. Počela da voli. Ja rekao, što pevaš ti to? Što pevaš to? Kaže ona, kakve pesme. I onda sam otišla na malu maturu, njihovu, i kad sam ja čula repertoar, ja kažem, ju, pa ja, ni ja ovo ne znam. Da, da. Šta sve deca znaju? Kod tebe da otrša? Pa, sin. Da, on voli narodnu muziku, mada moram da se pohvalim da je krenuo mojim stopama. Okay. Da, radi muziku sam snima, imamo tako neki mali mini studio. Sam radi muziku, sam piše tekstove i stvarno, ja sam te pesme puštala baš onako ljudima koji su iz posla i svi su mi rekli, ultra je ta. Ali i peva svoje pesme, tako da biće kantautor. O, pa to je lepo. Da, ali da opet nije napred... narodna muzika, nego nešto ovo sad, modernije, što već vole. Da, da li bi volela da on krene tvojim stopama? Ili pak, nemam ništa protiv, da nemam ništa protiv, ima svu slobodu da bira šta će da radi u životu, tu sam da ga podržim. Vidim da stvarno ima smisla za to. I upravo ova pesma što sam malo pre rekla, to je on i muziku i tekst uradio, wow. Tako da ću da ja snimiti pesmu koju je uradilo meni moje dete. O, pa to je pa fan. To je najlepše nešto. Pa mislim da će to biti i najvrednija pesma u životu, naravno, tako? Naravno. Znači kad se sklopite, vidiš kako zanimljivo. Ali kupit ću je regularno. Za koliko para ćete ovdje nego kako? Pa moram malo da ga motivišem, da on vidi da je to posao. Da, pa nije loš. Pa nego šta? Sljedeći put Maja da odreši kjesu. Nego šta? Maja, pa Maja može da dobije na poklon. Ja kao roditelj hoću da mu kao eto malo pokažem koliko to može da bude i lepo i da ima mora i korist od toga, da. Da, pa dobro, eto. Pa to je sjajno. Eto, pa eto prilike sljedeći put kada budeš došla, povedi i njega. Može. Naše dete, pa šta može, misliš? Naše dete, nego što moj zet. Jeste. Ili tako? Kako su se merkali? Na koncertu kod naše kolege, oni su mali tad bili, sad koliko Aca ima, znači 18 godina, je tako? 19. A Milica 17, u stvari 2 godine razlika. A kad tad su bili mali i sede njih dvoje ovako, i ovako se gledaju. Ja kažem joj, vidi ti ovo, farovi samo rade. Mali, znači. Da, i da. Samo se ovako gledaju. I ona kaže, lepi ovaj Aca. I onda posle kad su porasli, dovedem ja Milicu i mislim naravno Aca, ode sa društvom, sam ili sa kucu i ćao. Da. Svako svojim put. Dobro, ja se sećam onda kad pričali smo prošli put i Nataša i ja da su već mediji krenuli da pišu o njenom sinu, čini mi se pre godinu i po dana je bio kao kakav frajer, sin nepoznate pevačice, ono je Nataša Đorđević, znaš kako je jeste. Neka, to su lepe stvari. Lepo dete. Lepo dete. Ništa, s obzirom da je vikend hita ka kraju, a tako se i naša emisija polako završava. Gotovo? Već! Gotovo. Pa što sam sve trebala da ispričam? Šta, draga moja? Ako nije nešto ono, pričaj sad. Šalim se, stvarno je brzo prošlo, majke. Sljedeći put nas zove emisiju koja duže traje. Pa dobro, sljedeći put. Kako se ova emisija od po 5 minuta? Da. Mi su mi došli u EPP. EPP. Pa ja sam ti informativni program. Ovo ti je jedina
emisija informativnog karaktera na Vem Satu, političke aktualne teme i sve to. Sve smo to ispričali i svaka nam čast. Da, utoliko bolje. Ništa, dragi moje dame, šalu na stranu, hvala vam što ste bile tako dobre, što ste bile tako raspoložene i što smo se ovako maksimalno opustili, nadam se da smo uspeli sa ovim našim internim šalama i da prenesemo našim gledaocima dobro raspoloženje i našu dobru energiju. Pa kad si ti u pitanju, ti si začetnik, emocija se prenosi. Jeste. Ne skidate šešir, mislim da sa njim on ti daje ovakvu inspiraciju. Ma da, pa prosto sam lud bez šešira. Skinemo da imamo šta imaš ti ispod njega. Ispod čega? Šešira. Skinu ću ti posle pa ću ti pokazati. A pokazati. To je to. Nataša, čekamo tvoju novu pesmu, Majo. Također i naravno... Biće Majo. Biće, evo Maja se sad budi polako iz zimskog sna. Morala sam malo da spavam, pazi. Mnogo se radilo, morala sam malo svoje ganglije da obnovim. Ali bit će. Ja sad kad ja krenem, onda ne umem da stanem. Kaže jedna pesma. To. Dobro, to je to i Vikend Devojku slušamo na kraju. Vi, dragi gledalci, šta vam kažem, nego osim tu s kanal DMSA televizije i naravno, bilo još jedno maksimalno otpušteno. Avantura i prva i druga, ti svaku na probnu vožnju staviš, bila dobra i luda, sada je vreme na tebe tačku da stavim, vreme na tebe tačku da stavim. Naivna, naivna i slaba na tebe bila sam, ostajem kraljica izgubljenih prilika. Kasno sam shvatila, od uvek bio si nevolja. Sve, al nikad vikend devojka. Znaj, briga me i da sve ih ispred mene ljubiš, poludeću, izaći ću, sve popit ću sekundi. I prva i druga, ti svaku na probnu vožnju staviš, bila dobra i luda, sada je vreme na tebe tačku da stavim, vreme na tebe tačku da stavim. Naivna, naivna i slaba na tebe bila sam, ostajem kraljica izgubljenih prilika. Sve, al nikad vikend.